Ljudi moji, bratine moje, trenutno se Sone nalazi u svom novom onom svijetu, pa znate onaj svijet gdje sam pravio dinosaurusima zoološki vrt, e pa tu. I ko se sjeća, znači da sam govorio da ću ja ovdje da započnem svoje preživljavanje, kontaž, buraz moj, započeo što jest, evo vam mali hint za sljedeću epizodu, to je to dosta, sljedeća epizoda prekosro u 11.00 i krenu ja da uzmem, razumiješ, XP, mislim da uzmem malo XP-a ovo ono, krenu do svoje mob farme, kad imam ja šta ovdje i da vidim, buraz moj, čeka me znak i čest. Ja malo ovak priđem bliže pošto ne vidim, razumiješ, kaže ove mobove Minecraft mora dodati, molim, kakve mobove, otvorim čest, ljudi moji, pogledajte ovo, 20 novih mobova u Minecraftu. Da, evo, pazi ovo, ovaj mob se zove, zna, ovo je majka Spidera, znači, halo, možeš misliti na što će ona da liči. Onda imamo neki, znači ovdje imamo nekog Spidera, pale, znači vozi me na pale, idemo dalje, joj, nigdje veze s vezom, ja sam poudalio, ja sam toliko hiperaktivan, lajkujte klip, znači želim na ovom klipu da vidim 4 lajka, ni manje ni više, 4 lajka, brate moj. I taj subscribe, znači da ste lupli opet glavom kao i prošli put, i to zvonce opet glavom, slobodno, znači lagano, buraz moj. Znači, idemo dalje, znači ima ljudi od Spidera novi, do zombija čak novi, do pigmena novi, do skeletuna, ma svega i svačega. Pored naravno novih mobova dobio sam i armor, jer pazi ovo, neke od ovih mobova sam i testirao, da vam budem iskren, i stvarno su neki prejaki, u slučaju, pazi, samo kažem, u slučaju da nekom od ovih novih mobova bude malo falo da me ubije, ja ću ući u creative, jer jedno, ne želim da rizikujem. I također još jednu stvar, znači sigurno ih neću ovdje, znači na ovom ovdje dijelu testirat, nego ćemo da odemo možda u stvar, neću u Nether, mislio sam reći u Nether, ali neću u Nether iz razloga tog što je tamo onako tamno, mračno, nećete možda baš vidjeti najbolje, tako da ću otići pa tamo. Uglavnom, ljudi moji, sad ćemo da vidimo da li mogu ove sve stvari da stanu kod mene u inventori. Mislim da mogu, ali, bože moj, vidjet ćemo samo lagano, bez ikakve žubi. Jel to neko nije lajkao u video? Lajkuj video, buraz moj, lajkuj video, nemoj se zezat. Mač ćemo stavimo na jedinicu, logično, znači tu mač mora da bude spreman. I idemo ovako lagano, ma to je to, druže, pa staje ovo sve. I mogu bi hranu da stavim nadvicu, znači hrana je nadvici. I torčeve natricu, znači da stavim, odlično, brate moj, ljudi, joj, sad bi ja vam odmah ovdje pokazao, ali ne smijem, prosto bojim se da mi slučajno neki od ovih mobova sve ne uništi. Tako da idemo ovamo, brate moj, bolan, pošto je onako dan kontaž, treba mi neka platforma iznad, i mislim da sam ovamo vidio kad sam nalazio ovaj vamo svijet, znači sad ćeš da vidiš sve. Ljudi moji, zaprate me na Instagram, znači zaprate brata Šonenta na Instagramu, idemo i tamo na 50.000 followera, bolan, pa moramo, a što se mora, šta? Nije teško, logično. Još samo malo, ljudi moji. Joj, ja sam konto da je ovo bliže čovječe, znači pa nikad stić. Okej, evo ovdje možemo, znači tu je platforma. I sad kad spunujem, na primjer, evo, hoćemo Spidera da spunujemo. Aj, spunovat ćemo. I jao, pogledajte ovog Spidera na šta liči, bratine moje. Bukvalno mi je dao, znači, zaslijepio me. Ma ne, ovaj brat mene ne smije udarit, okej, gledajte ovo, iluzije neki. Ma nema šta mi nije dao, znači, ljudi. Jeste vidjeli novog Spidera? Odličan, bolan, Spider, ali ja sam ubrzo, polako, Sone, bolan, ja moram da budem spreman i psihički i fizički, razumiješ? Znači, okej, jedimo. I možemo da krenemo dalje, buraz moj. E sad, pazi ovo, želim da mi na kraju ovog videa napišete koji je po vama mob najjačiji od ovih koji ću vam sve pokazati, razumiješ? Ali morate gledati klip do kraja, znači, halo, nemoj da ko nije ogledao klip do kraja. Idemo dalje, ovo je, znači, neki fair zombie, okej, 3-4, sad. Au, bukvalno gori, buraz moj, gledajte močiju. Vidi, ovaj je strašan, ovaj je baš strašan. Hoće li mu šta biti kad izađe ovamo na svjetlost? Ja mislim da neće, jer očigledno da je otporan na vatru. Okej, da li da ga pustim da me udari? Ajde, zapalio me, ne, pa nisam ja ovako zamislio. Voda, odivamo, okej, dođi vam. Joj, dajte ga probam u vodu ubat. Odi vam, majmune, jedan, sad ćeš ti da vidiš. Odi, ja ću njeg ubi dok dođe. Dok ga ja bacim do vodi, znači on je i pogin. Dobar ovaj novi zombi, brutalan zombi, bolan, pa jes majke, mi idemo dalje, imamo čak i kripera, bez obzira što sam vam već pokazao kripere, znači imamo ovdje neke još novije kripere, jeste spremni, znači ovaj s neki zove Dead Creeper, okej, jao, znači, au, vidi kripera, buraz moj, ovaj je baš strašan, brate moj, znači nijedan od onih kripera koji sam vidio u onom videu kad sam snimao, znači nije bio strašniji ko ovaj, okej, polako, odi vam, u stvari jest onaj što se naduva, ona je bio baš zajeban, okej, polako, opa,
Dobro je, šta mi je srca skinuo. Jevo ti Rocky sebi family, bolan, pa mogo si me ubit, a ja nisam to očekivo, razumiješ? Idemo dalje, ovo je neki slijepi Enderman, da li ste spremni da vidimo slijepog Endermana u Minecraftu? Hopala! Dobro. Ja vidi, gotovo, ja ću poginit, gotovo, umro sam. Ojoj, bratine, bolam, pa nisam očekivao da će me ovako brzo ubit, pa šta bi, gdje on, dobro, tu smo stvari, jao, braćo moja, jeste vidli ono kripera, čuj kripera, bolam, endermena, ajoj, ljudi moji, ajoj, da mi nije nešto što tu, okej, tu mi je jedno jaje pobjeglo, dobro, sad ćemo to da uzmimo, polako, ali me sad interesuje, gdje odšao taj enderman, ljudi, jeste vidli, bukvalno nema jednog oka, pa ja mislio potpuno slije preko, sad ja ga pogledam kontaž ako nećem ništa. Kad ono malo morge, malo sutra buraz moj. Idemo dalje, da li da sad spunujem ovaj majku spajdjera. Neću, to ćemo na kraju da ostavimo. Imam neki feeling da je to prejaka stvar. I da jednostavno ako sam umro od ovog endermena, mislim da ću tek da umrim i od tog spajdera. Tako da ću ja sad prvo da spunujem ovog baby spajdera. Okej, vidi ga malog, vidi brata. Vidi, aj ba ništa on jada, men ne može. Jaj, Rocky, žao mi ga sad i ubit, neće on meni aman više ništa, ma ja sad sam samo okreći, ba beba, ovo je beba spider, ljudi moji, vidi malog, opet on mene napada, dobro je, alo, ma ljudi na bolan, pa stani, pa ja želio se igrat s njim, malo on neće, idemo odmah dalje, watermelon slime, šta je ovu pio, ovo me prepade, jebote, uštipa, ljudi moji, alo, jel vidite vi ovu, bukvalno, šta, koji knockback čovjek mi daje, jel moguće ovo? Samo se ja bojim, znači da me ne udari toliko, da bukvalno udarim onu planinu i umrim, okej, a dobro, ne može baš sad toliko šaneba, pa nećemo pretjerivati, oho, stani, evo ga i lubencu sam dobio, znači bukvalno sam lubencu dobio zato što sam ga ubio, što je odlična stvar. Idemo dalje, znači ljudi, koji vam je za sad najjači od ovih mobova? Po meni, ja mislim, onaj creeper, ja mislim da je onaj creeper, u stvari i nije. Ne znam, vidite da sam pobudalio, idemo dalje, neću majku, ne, rekao sam da ću tu na kraju, ovo je vampir, znači vampir, pigme, ljudi, gledajte vampira. Halo? Vidi ga, vidi brate kako izgleda, ma nema šta, vidi burazera, gdje si brate moj, od vam na svjetlo, pa stani, imam ja bakli, to je to, daj da ga osvijetlimo. Ljudi, pogledajte brata, znači imao dijelo, ovo ono, i dobro je, on ne napada, znači on je pozitivac. Mislim, neće on napast ako ga ja ne diram prvi, što je pošteno, ali bukvalno, znači svinja u odijelu, gledajte brata, joj, pa gdje si ti brate moj, pa gdje si, i jao, sad sam ga najebo, bježi, jao. Nemoj se Rocky, ljudi, molim te, znači, halo, ljudi, ja znam da je vama ovo smiješno, ali meni nije, braćo moja, halo, pomagajte, da li ja sad ovdje njeg kako mogu zarobiti, nemam ništa, znači, bukvalno nemam ništa, stan da jedim, jao, pa izvini Rocky, ja tebe, znači, ja njegov dragosti udari, buraz moj. Evo ga, hoće me napadat sad, hoće on mene i dalje napada, ljudi, pa vi ste krivi, niste krivi, okej, stani, idemo dalje, možda ako spunujem ovog zombija, neki zombi, au, vidi ovog zombi, pa stani, ovo je nešto poznat. Šta je ovo? Meni se sve čini, ja sam ja ovog viđu i ranije, tako da mi ovo ništa nije fascinantno. Međutim, aj što me napada zombi, nego i dalje me napada ovaj pigmen, tako da nemam druge opcije nek da ga ubijem. Oho, samo polako, ljudino. A few minutes later. Ljudi, moje dvije minute ga već udaram bez prestanke, sad ga tek ubi. Ja sam mislio, rekao, ovo je nemoguće ubiti, znači ja ne mogu da vjerujem kakve se meni stvari dešavaju. Jao. Evo ga, opet neki pigmen. Ajde da vidimo kakav je ovaj, brat. Au, buraz moj, vidi ovog, znači, s armorom, znači, shield, sve ima, druže. Pa ljudino, dobro je ovaj, mene napada, sreća. Njeg neću udar, znači, ma tebe neću udar ni od dragosti, znači. Ajmo dalje, imamo ovdje neki, znači... Ujebote, fešta bi ovu pičku, ma, bježe odavde. Bježi, joj, ljudi moj, pogledajte, ovom vidi mi pantalonica. Vidi mi pantalonica, šta je ovo zgličovalec? Po grome udar, ljudi! Ovo je Limun Slime, znači ljudi, jeste vidjeli ono koji mi je druže dao udarac, ja ne mogu, ja sam iznevjerovao. Znači ja sam iznevjerovao, ja sam snimao ludih klipova, ali ovaj što je lud, aj zdravo. Idemo dalje, stan da slučajno ne spunujemo u majku, ne smijem ovo ni prilast. Evo imamo ovdje neki Ender Creeper, da vidimo ovog. Halo, buraz, vidi,
au, au, de reci da nije jak, de reci da nije jak, pa, pa bolje, pa jači izgleda Ender Creeper nego, nego Enderman, razumiješ, znači, pazi ovo, pazi ovo, a će li se šta desi, tako njeg budem gledao, alo, alo, jao, jao, dobro je, dobro je, dobro je, ljudno, on je puku, ali i nije neku veliku rupu napravio, znači da budemo realni. Vidio onog slajma tamo što skakući, skači, skači, doću ja tebe, ubit ću ja i tebe, joj, brate moj, idemo dalje, odmah idemo dalje, uuu, neki ninja skeleton i, i njeg bi trebao da spune ispod platforme. Ispod platforme bi trebao da spunim ovo čudo iz razloga tog da ne izgori, okej, šta je ovo, pa nisam ja spunio ovo blok, halo. Jao, šta je ovo? Šta je ovo? Vidite, vidite, pravi ninja, ljudi! Pravi ninja, braćo! Braćo, ovaj ninja je pametan. Jeste vidjeli ovo? On je pametan, znači ja ne mogu da vjerujem. Gledaj ninja, bukvalno ima onu traku, ima... Oho, pazi, pazi, Rocky, pazi koga gađaš, nemoj da ti ja skačim dole. U, zamal da upadnim, zamal da upadnim, buraz, jel umru? Nije umru, vid majke. Bratine moje, znači ovaj zombi je smotan, gledajte ovo, gledajte šta mu Šone radi, ma ne, ma nema druže, gledajte šta je sam strijela ovdje zabio, idemo mi dalje dok on nije izašao i ubio me, razumiješ, iz ove vode, da vidimo koliko nam je još, pa još malo pa smo završili, ovo je neki fishing zombi pigmen, ajde da vidimo ovo, vidi ovo. Vidi, ima li ribe, ljudino, ima li ribe, vidi brata, bolam, vidi brata, on, pa on je spreman, znači on je spreman za svoje avanture, odmah mu pecaj ovog skeletona, majke ti ubij ga za mene, idemo dalje, odmah idemo dalje, evo ga pale spider, znači da vidimo ovog, ou, ou, brate, ou, jel, hoće li napast, vidi, neće ovaj napast, ovaj neki druže ljubi, halo, halo, buraz, ou, ou, i ovaj mi dade neki efekat, šta je ovo? Šta je ovo, buraz moj, odvamo ljudino, odvam, dobro je, ovog smo brzo ubili, ovog smo brzo riješili, znači odmah idemo dalje, još malo, još samo malo, pa smo završili sa svim ovim, ovo je Witch Spider, da vidimo ovo, vidimo X-a preko leđa, vidimo X-a preko leđa, nekako je dosta, ono, tamnije, razumiješ, tamnije je baš, i on ne napada dok ga ja ne udarim, valjda, okej, sad napada, uuu, ovaj brzo, ovaj ima neki skill. Samo zato što sam ga udario, ogladnio sam i nisam mogao da majnujem ne znam nija koliko sekundi. Mislim, mogao sam malo ono teže, razumiješ? Okej, da vidimo šta nam je ostalo. Mini Enderman. Ovo će biti interester što se kaže. Znači, ovo će tek da bude interester. Znam da sam to rekao 1000 puta, ali braćo moja, de reste molim vas. Udara ovaj ko veliki, ovaj ko veliki udara. Ljudi moji, zadlaku da me ubije sreća, izvuče se ja nekako. Da vidimo sad, ovo je neki zombi pigmen brute. Da vidimo brute, brate, šta je ovo? Šta je ovo? Halo? Halo, burazmo, pa dobro, ovaj mi više izgleda kao i ovaj obični, razumiješ, ništa posebno. Znači, ima stvarno i nekih ovako glupih stvari. Evo ga, fishing, silver fish, da vidimo to, vidi majke ti, bukvalno ono, vidi, upeca me, burazmo, halo, ne, vidi, ajoj, ljudi, jeste vidli luđe stvari, ja nisam ovo očekivao, od ovog malog ovancete da ovako, mislim, razumiješ, to nisam očekivao. Posljednja dva jajeta su ova ovdje, znači majka spajdera i skeleton brute, skeleton brute, idemo, on se zapalio, izvin, buraz moj, ja tebe spunom ovdje, znači znam da možda nisam trebao, ali ubit ćeš me, nemoj, pa ja ne mogu da vjerujem, pa jel moguće ovo, znači, halo, bolam, pa ja ne mogu da vjerujem, druže, da on mene ubi na ovako glup način. Ma šta ja neću sve doživiti u ovom Minecraftu, pa ljudi moji, sam se nadam da su mi stvari tamo, znači, halo, još jedno jaje mi je ostalo samo da testiram. Dobro je, tu je sve, gdje je jaje, evo ga, tu je, odlično, braćo, jeste spremni da vidimo majku spajdjera, sam da prebacim, znači tu mač. Idemo ovdje pod platformu, znači da testiramo, da slučajno se i ona ne zapali, nisam razmišljao što se tiče ovog skeletona, priznajem, ima li ninja tu, ninja, nema ninja, znači nema ninja, druže. Vrijeme, trenutak istine, kontam da je nešto ogromno i da jeste, znači jeste, mislio sam čak i da je veće, okej, da vidimo kad me udari, ou, buraz moj, znači dobro je. Šta je ovo, buraz moj, jeste vidli ovo?
Znači ubio sam majku Spajdera, oho, tri mala su izašla i plus Skeleton, molim. Očekivao sam ova mala govanca, ali nisam očekivao Skeletona, otkudno vidim šta on gađa. Halo Rocky, evo mene ovdje, majmune. Ma ne može on mene pogoditi do sutra, druže, on mene do sutra ne može da pogodi. Uglavnom ljudi, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu i da ste uživali u ovim ujedno novim mobovima u Minecraftu. Znači jednostavno, ovo stvarno Minecraft mora da doda. Vi nemojte zaboraviti dole u komentarima da mi napišete po vama koji je najjači od ovih mobova koji smo probali i to je to, tačnije testirali. Iskreno se nadam da ste uživali, ako jeste ostavite taj like, ostavite subscribe i veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro, poj!